ahora voy a irte a ver una grúa. Tamo uopšte u celom kanalu baci. Tamo baci? Da li je moguće? Ali, dobro. Pa šta ruše ovaj zid okolo pa bacuje dole? Da, da. A? Bacuje dole. A ranije je bilo tako ili ranije nije? Uvijek je tako. A? Uvijek je tako. Uvijek je tako. Mi to onda izvadimo, ostavimo gore, odložimo pa kad budu sanirali taj deo. Da. Kanala da imaju kamer. Pa polovinu smo u prilike završili, možda više, malo više od pola. Koliko vremena ovaj deo rađe? Pa dobro, radili su dva dana, su radili radnici dole sa lopatama, sad je ovo treći dan. Sve to bi trebalo se završiti. Znam, rekao sam ja. Jeste. Something.